Mi smo i u vreme vanrednog stanja imali aktivnosti u Zeleniju i to podosta, dakle, i onda smo sadili cveće, onda su bile one prelepe lale, da li smo ih mi u svom onom zamešateljstvu videli ili ne, ali bila je ta prva sadnja, sad idemo sa drugom sadnjom, sadili smo one ruže koje tek trebaju da stasaju, da procvetaju u nekom periodu, sada idu sadnja prelepih karanfila koji se nemilosrdno kradu, pa eto, molimo da se sa tim prekine. I ovih kadifa, dakle, to je ono lepo što se vidi i što daje neku lepu energiju i opušta nas posle svega što nam se dešavalo. I normalno su tu stalni oni radovi na košenju i neke zelene površine kosimo već peti, šesti put. Negde zakasnimo dan, dva, ne možemo da stignemo, pa se već vidi ta trava i to se više vidi nego ovo što je pokošeno, ali ljudi rade svakako, svakodnevno su na terenu, imamo, ajde, juče pala kiša, pa će valjda i danas, pa sutra da nas malo rastereti oko zalivanja, ali imamo zalivanje onih sadnica, 900 koliko smo sadili prošle, preprošle godine. Tako da ima tu dosta posla, ljudi rade, eto, vratili smo se tom punom radu i verujem da je to okej. Okay.